Dobar večer, poštovani gledalci. Vi gledate emisiju Komentar. Moje ime je Tina Milanović i večeras ćemo govoriti o Staropazovačkom domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, koji sada izgleda potpuno drugačije zahvaljujući rukovodstvu opštine. Moj gost večeras, dr. Aleksandar Omerović, direktor Staropazovačkog doma zdravlja. Dobar večer, dobro mi došli. Dobar večer i vama i bolje vas našla. Evo ja odmah moram da krenem od ove informacije da ste vi najmenadžer u zdravstvu za 2016. godinu, je li tako? Mada to nije nova informacija, ali evo prvi put ste u studiju televizije Stara Pazova, pa eto da kažemo gledalcima, to je ovako jedno baš interesantno... Jedno prestižno priznanje koje je iskreno da vam kažem i mene lično iznenadilo kada su mi iz Londona javili da sam dobitnik te plakete i da me očekuju u martu mesecu da primim tu plaketu. Nažalost, tada je eksplodirala i ona bomba baš u vreme dodeli i onda su hitno javili da ne dolazim i da kada bude obezbeđeno sve ono što je potrebno, bit ću obavešten naknadno. Jedno prestižno priznanje koje potvrđuje i lično i ljudima koji su se odlučili da mene postave na mesto direktora Doma zdravlja, dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi, da su uradili dobru stvar. Ja se zaista trudim da krajnje korektno radim posao koji mi je poveren i to je neko prepoznao, a kada to prepozna neko ko je zadužen za celu Evropu, onda je to zaista jedno priznanje koje malo podigne i sujetu, ali ne utiče na posao. I obavezuje svakako, ali ne utiče na posao. Naprotiv, kod mene to je samo izazvalo još više povećanje rada i određenih stvari o kojima ćemo pričati u ovoj vašoj emisiji. Tako da u Domu zdravlja se svaki dan nešto radi, nevezano za one poslove koje mi obavljamo u primarnoj zdravstvenoj zaštiti sa pacijentima, nego i renoviramo, popravljamo, kupujemo nove aparate, pravimo određene simpozijume, primamo naše kolege iz drugih ustanova na razgovore. Znači, svaki dan se nešto radi i svaki dan smo aktivni i ja se trudim da svi zaposleni u Domu zdravlja dobiju svojih 5 minuta i pokažu koliko vole našu ustanovu. Evo da kažemo nešto više o samoj ustanovi. Kako ona to izgledala ranije, kako to izgleda sada? Jer pretpostavljam da sada je jedna od modernijih ovako, da kažemo, u Vojvodini domova zdravlja. Da, pa za početak treba reći ono što je, recimo, najbitnije, a to je kako je dom zdravlja nastao. Naš dom zdravlja je nastao pre 35 godina. Kada se kaže 35 godina, to nije neki veliki broj godina. Ali ne smemo da zaboravimo ono što je bilo pre toga. Pre toga smo u svakom selu imali zdravstvenu stanicu, znači Staropazovačka opština je uvek imala zdravstvenu zaštitu još od 18. veka. Sve te zdravstvene stanice su integrisane u Dom zdravlja Stara Pazova, da bi na kraju bila završena i integracija sa Domom zdravlja Nova Pazova, koji je nekada bio samostalni Dom zdravlja. E kada je integrisan Dom zdravlja Nova Pazova u zajednički ovaj Dom zdravlja, znači 1985. godine je počeo da radi jedinstven Dom zdravlja, znači sa 9 ambulanti u 9 naseljenih mesta i naša sva naseljena mesta imaju ambulantu koja je opremljena na najsavremeniji nivo i način, jer ima lekara opšte prakse, ima svaka ambulanta stomatologa, svaka ambulanta ima apoteku. A kako stižete do najudaljenijih sugrađana, recimo u selima, da li ste i tu mobilni? Kako da ne? Imamo 3 hitne službe i po tome smo poznati u celoj Srbiji. Ja mislim da niko nema više od nas hitnih službi. Znači imamo hitnu službu u Staroj Pazovi, to je matična hitna služba, onda imamo hitnu službu u Novoj Pazovi i hitnu službu u Podunavlju u Starim Banovcima. Znači, 3 velike ekipe koje opslužuju celu opštinu i trudimo se da to maksimalno brzo i korektno bude urađeno, jer mi smo ipak velika opština, broje se neki brojevi oko 80.000 stanovnika, tu računamo i ljude koji dolaze iz Beograda, vikendaši i tako dalje, i to sve treba opslužiti, pogotovo kad je hitno stanje i hitan slučaj u pitanju. Naravno, trudimo se da razgovaramo i sa pacijentima, da apelujemo, da shvate da ne može da se doleti iz Stare Pazove do Surduka 25 km, nego tako kola moraju da prođu određenu kilometražu, ali se zaista trudimo, svi su zbrinuti, nije niko ostao. Ne, apsolutno ne. Zato i kažem, tu nam je od velike koristi hitna služba u Podunavlju i trudimo se i borimo se da nju zadržimo u ovom stanju u kome se sad nalazi, jer ona pokriva zaista veliki broj stanovnika, a da su samo ove 2 hitne službe na raspolaganju, ne bi moglo to da se uradi, bar ne toliko brzo kao što sad radi. Kad ste pomenuli to nerazumevanje kod pacijenata, mi smo malo pričali sad i pre emisije, nažalost i to se dešava i pored svih ovih pozitivnih stvari na kojima vi radite i na novoj, kažem, novim aparatima, o čemu ćemo pričati kasnije, o tom čuvenom ultrazvučnom aparatu, ali prosto dolazi do nekih nesuglasica, to između na relaciji pacijenti i ove osoblje koje radi tamo. Kako to rešavati? Svi smo postali... Stvari. Oni se žale na to da bi odmah da prođu
i da je njihov problem najozbiljniji. E tu smo mi da napravimo trijažu. U medicini se zna tačno šta je hitno, šta je manje hitno, šta je nešto što nije hitno, šta je hronično i tako dalje. Danas se živi mnogo drugačije nego ranije. I to je vidljivo na svakom koraku. Da građani imaju manje poštovanje prema lekarima, nekada je lekar kada uđe u dom zdravlja, ljudi su ustajali sa stolice na kojima su sedeli da ga pozdrave i da se poklone. Medicinske sestre su bile one koje su prva ruka za pomoć, one koje su pomagale kad lekar nije tu. Nekada je bilo mnogo manje lekara. Znate, lekar iz hitne službe ode u Belegiš na intervenciju, sestra ostane sama u hitnoj službi u Staroj Pazovi. Ona je bila tu i da zbrine i da izmeri pritisak dok doktor ne dođe i da znači obavi puno stvari i one su i danas takve i treba da budu takve. Skratio nam se fitilj, svi žurimo, svi jako puno žurimo, svi radimo. Mnogi ljudi rade u privatnim preduzećima gde se ne toleriše ni izostanak, ni bolovanje, ni... I tu krene varnica između ljudi koji rade na prijemnim odelenjima i pacijenata bez ikakve potrebe. Jer ono što je prirodno i normalno, ako lekar opšte prakse danas primi 55 pacijenata, ne mogu svi da budu prvi. Neko mora da bude prvi, neko sedmi, neko deveti. Znači, oni bi svi da budu prvi. Ima ljudi, naravno, divnih, sa razumevanjem, koji ih shvataju i koji vrlo često javno u čekaonicama komentarišu kako ovi ljudi rade, kako izdrže. Jer, znate, nije isto pregledati prvog pacijenta i 48. Pada i tenacitet i sve i prosto ne možete više ni da slušate. Znate, kad vi kažete 48 ili 50 puta nekome dobar dan i doviđenja, već vam nije dobro. A kamoli još sve ono što treba da uradi lekar od ulaska pacijenta do izlaska. Ja apelujem, pričam sa pacijentima. Da, vas i zovu pacijenti, to vam se zovu da, me pacijenti, jeste. I ja nikada nisam, ne spadam u onu grupu rukovodilaca koji će da stane na jednu stranu pa da kažnjava sestre i doktore i da im deli otkaze, ali isto tako sam tu da objasnim pacijentu i uvek to se završava jednim razumevanjem. Mi, eto to mogu da kažem sad, baš smo danas dobili obaveštenje od zaštitnika prava pacijenata iz opštine Stara Pazova, mi u ovoj godini nemamo ni jednu pritužbu pacijenta na dom zdravlja. Znači, ni jednu zaštitniku prava pacijenta. Sve rešavamo u razgovoru, sve rešavamo u dogovoru. Znate, dođe pacijent, kaže, jeste prenaglio sam. A dođe onda situacija kad ja sestru pozovem na razgovor i ona kaže, rekla sam ono što ne treba. Znači, moramo se razumeti. Zašto? Svakako taj pacijent mora da se pregleda. Kakav je to pregled kad on dođe posle tog ispada namršten, kad ne odgovara na pitanja, kad ne možete to objasniti lekaru, jer se sav trese i tako dalje. Moramo zdravstvo privesti građanstvu, ali moramo poštovati i ljude koji rade u zdravstvu. I to velika većina mukotrpno radi u zdravstvu. Znači, to je došlo do toga da smo nekom internom anketom ustanovili da od marta meseca imamo trostruko veći broj pacijenata nego ikada otkad postoji ustanova. A imamo kadra taman da to zadovoljimo da svi poluživi odemo kući. Ono što je sjajno da vi imate odeljenje za dijalizu, da sada više pacijenti ne moraju da odlaze u Beograd ili u Novi Sad i to ovako jako dobro radi, zahvaljujući predsjedniku opštine gospodinu Radinoviću. Tako je. Pa eto da kažem. Tako je. On je neko ko je dao jedan veliki doprinos formiranju odelenja za hemodijalizu u Staroj Pazovi. Ja moram da kažem da, i da istaknem da mi u Domu zdravlja imamo savršenu saradnju sa lokalnom samoupravom. Lokalna samouprava Stara Pazova je i naš osnivač, a posebno sa predsjednikom Radinovićem. Znači, nije bila ni jedna situacija, znači, apsolutno ni jedna za ove tri i po godine koliko sam ja direktor, da nisam, ako sam nešto morao da pozovem i zamolim, da nije istog momenta bilo rešeno. Znači, on jako dobro prepoznaje probleme u zdravstvu, jako dobro prepoznaje ljude i ceni njihov rad i ja zaista to moram da istaknem, mada ne bih morao, on zna svoje mišljenje, moje mišljenje o njemu i njemu je jasno šta ja mislim o njemu, ja to ne moram da ističem, ali zaista mnogo je lakše direktoru Doma zdravlja raditi sa ljudima koji u lokalnoj samoupravi razumiju problem
I kada vam je nešto goreće u medicini, na primjer na hemodijalize, ne sme ništa da stane, ne sme ništa da se pokvari. Za sve mora da postoji zamena ili će se to morati rešiti o 16 časova, od 18 časova, pardon, do sutra ujutru, do 6 sati, inače dijaliza nema. Znači, tu nema, znate, ono, crko EKG aparat, pa kupit ćemo novi. Ne. To mora da bude gotovo sve u istom danu. Hemodijaliza podrazumeva jedan čitav sklop vrlo specifičnih i kompleksnih radnji koje se obavljaju tokom dijaliziranja pacijenata. Od posebne reverzne osmoze vode, znači posebna voda koja teče kroz tu zgradu, kroz aparate koji su, mi imamo najsavremenije aparate u Srbiji, znači svi, sve to mora da bude savršeno, količine određenih preparata koji moraju da budu u aparatu i tako dalje, znači sve mora da funkcioniše kao sat. Jer to je jedna vrlo ozbiljna grana medicine i vrlo ozbiljna tehnička stvar koja se sprovodi nad pacijentom, jer pacijent može da umre u roku od nekoliko minuta. Vi izgubite pacijenta za 3 minute. Tako da tu smo zaista dobili ogromnu podršku. Ono što bi nama, nažalost, trebalo i što sam ja razgovarao sa predsjednikom i dobio obećanje da će to biti razmotreno, ozbiljno, jeste veći prostor. Mi trenutno na hemodijalizi imamo 44 pacijenta, znači puni smo kompletno. Nema nedelje da nas ne zovu iz Zemunske bolnice sa nefrologije ili iz Sremske Mitrovice da traže krevet, jer nemaju ni oni. A koliko ovde realno da to može da se desi u nekom neko najskorije vrijeme? Pa ako bi bilo nekom brzom brzinom, onda bi to bilo tokom iduće godine, možda do kraja iduće godine, ako bi baš bilo brzom brzinom, jer kažem, to kad se pravi veći kapacitet, to znači da mora o svemu da se razmišlja, da sve bude savršeno na svom mestu, bukvalno svaki utikač za struju, svaki, znači sve to mora da bude isplanirano do tančina. I suština ove priče o hemodijalizi, da nažalost sve veći broj ljudi oboljeva od bubrega koji relativno brzo otkazuju. Znači, poslednja terminalno stanje bubrežne insuficijencije, kako mi to kažemo, ili bubrežne bolesti, se završava otkazivanjem bubrega. Ali to nije smrtonosno, zato što postoji hemodijaliza. Ali nemamo dovoljno mesta na hemodijalizu. Ne smemo dozvoliti da nam mladi ljudi, a nažalost ima ih sve više koji obolevaju od bubrežne bolesti, umiru jer nemaju gde da se dijaliziraju. Ono što imate novo je i ultrazvučni aparat. Da kažem, kolika je njegova vrednost i on je nabavljen u stvari, je li tako, preko konkursa? Što je interesantno, da. Jeste. Ta vrednost ultrazvučnog aparata je oko 5,5 miliona dinara. Mi smo konkurisali u Fondu za kapitalne investicije Vojvodine i dobili smo taj ultrazvučni aparat. Sproveli javnu nabavku i ostvarili ste i uštede, značajno, što i jeste cilj. Da kažemo i koliko je značajan taj ultrazvučni aparat i šta se s njim dijagnostikuje? Taj ultrazvučni aparat je visoko sofisticiran aparat koji radi dijagnostiku gotovo svega što se gleda u ultrazvuku, a to je štitasta žlezda, meka tkiva, abdomen, dojka, prostata, zglobovi, sve može da se pogleda na tom aparatu, ima visoku rezoluciju, zaista je fantastičan kada ga uključite, pored ovoga koji već radi, to je science fiction, onako, i baš je lepo gledati jer imate jednu jasnu i čistu sliku. Vrlo je lak za obuku, znači naši lekari su prošli obuku, ljudi su koji su distributeri aparata došli sa svojim inženjerima, pokazali kako to izgleda, čak i mnogo jednostavniji za rad nego ovi aparati koji su stariji. I ja sam veoma srećan što smo mi zanovili našu službu za radiološku dijagnostiku, jer ultrazvučnih aparata nikad dosta, to da vam kažem. To je jedan dijagnostički postupak koji je sada postao vrlo moderan u medicini. I pacijent kada izađe iz ordinacije lekara i ne dobije nalog za vađenje krvi i ultrazvuk, potpuno je razočaran. Znači, on ne zna šta je sad to, o čemu se radi, zašto on ne ide na ultrazvuk. Ti aparati se rabe i radi se dosta ultrazvučnih pregleda. Mi radimo u dve smene ultrazvučne preglede. Dosta ultrazvučnih pregleda, a
sve ima svoj rok trajanja i pravi je moment da sada taj novi aparat uključimo. A suština je zapravo da ne moraju da odlaze u veće gradovi, da prosto rasterete domove zdravlja po većim gradovima. Apsolutno, ja sam zaboravio da kažem, na primjer, mi radimo doplere krvnih sudova, vrata, nogu i to, sve ono što se radi u bolnicama, naši pacijenti više ne idu. A Dom zdravlja Novoj Pazovi ima takođe, to zvuči tako, ali još 2015. godine, čini mi se, da, je nabavljen. Da, zdravstvena stanica Nova Pazova, ona ima, znači, ultrazvučni aparat, jedan je imala na ginekologiji. I ja sam odlučio kao direktor da formiramo ultrazvučni kabinet u Novoj Pazovi, tako da se u Novoj Pazovi gotovo sve, osim doplera, radi i tamo isto. Znači, kompletno sve se radi, cela dijagnostika ultrazvukom se radi u kabinetu za ultrazvučnu dijagnostiku u Novoj Pazovi. Evo, kad se reka da imate dobru saradnju sa lokalnom samoupravom, imate i sjajnu saradnju sa pokrajinskom vladom i upravom za kapitalno ulaganje. Sad, šta je u planu i da li će dalje sa njima biti nastavljena saradnja i finansiranje kao i sada po istom principu? Znate kako, mi smo po prirodi neko ko pripada Vojvodini, ali smo više vezani za Beograd. I zaista prija to što je se sad pokrajinska vlada i uopšte ceo sistem približio nama. Mi nismo imali ni tolike blagodeti, ni puno kontakata sa ljudima u Novom Sadu, jer, kažem, prirodno smo bili vezani uvek za Beograd i onda smo direktno kontaktirali u glavno ministarstvo zdravlja. Sad je to u nekim domenima promenjeno, saradnja je izuzetno dobra, sekretar se zaista trudi maksimalno da izađe svima u susret koliko je to u mogućnosti i nadam se da će ta saradnja biti još bolja, jer ona traje unazad godinu dana. Tako da to treba da se razvije. I evo, kada govorimo upravo za kapitalno ulaganje, logično je, prosto se nameće i pitanje investicija, dakle, kada je reč o zdravstvu u periodu 2012-2017. godine, pa bih samo da prođem ukratko šta je to bilo najznačajnije. Evo, ja imam ovde spisak po godinama i ono što je bitno ovde, renoviranje ambulanti, je tako, već 2012, znači sad dolaskom tako novog rukovodstva u opštinu, odmah se pristupilo, tako. Jeste. Ja samo moram da kažem da je najveći broj tih investicija koje vi imate na papiru, u stvari, doprinos lokalne samouprave. To je doprinos lokalne samouprave i mi smo se trudili da tamo gde možemo da konkurišemo, to uradimo, ali neverovatno je veliki broj zdravstvenih ustanova koji ima probleme. Da li u opremi koju imaju ili u infrastrukturi ili u zastarelosti i tako dalje, i koliko god želeli i pokrajinska vlada i republička vlada da ulažu, nema toliko novca, jer su to zaista veliki problemi. Tako da smo se mi trudili da sa našom lokalnom samoupravom sve ono što možemo dogovorimo, da dogovorimo. Nešto je Dom zdravlja iz sopstvenih sredstava uradio, jer i to moram da kažem, mi smo Dom zdravlja koji je u vrlo retkoj poziciji u odnosu na ostale. Mi nikada nismo poslovali negativno, poslujemo pozitivno, imamo svoj novac i taj novac racionalno koristimo. Znači, novac koji zaradi Dom zdravlja mora da se utroši na Dom zdravlja i svaki dinar koji mi zaradimo, mi ga pogledamo tri puta pa ga onda potrošimo. Tako da hoću da kažem, ima tu sigurno, vidjet ćete, piše u zagradi sopstvena sredstva i tako dalje. To su sredstva koja su sredstva Doma zdravlja. A najveći deo, znači, jeste, je lokalna samouprava, osnivač, nam je pomagao u svim akcijama. Vidjet ćete, tu ima jako puno stvari koje je urađeno i mi smo se trudili ne da pokažemo da smo mi sad najbolji kroz to što ćemo nešto stalno da radimo, nego prosto da tamo gde curi i sliva se kiša, to popravimo odmah, ili gde postoji rizik da padne cigla. Vi ne stvarate atmosferu da radite, vi radite. Da, mi radimo i to je tačno i ja to tražim i od mojih saradnika i trudim se da to bude tako, jer meni je nelogično da toalet u zdravstvenoj ustanovi bude nefunkcionalan. Znači, generalni problem bio u školama i zapravo u zdravstvenim ustanovima u Srbiji. Znači, prosto mi je nelogično i nenormalno da kada se pokvari toalet, neko kaže zaključaj ga i napiši ne radi. Ne, pozove majstora odmah i osposobi ga. Ali tako je bilo, prethodnih 10 godina je bilo, zato kažem, ja ne umem tako i prosto zna se da ja sam malo strožiji što se tiče nekog stava prema zaposlenima, a, na primer, strožiji sam u tom smislu što spremačica mora da čisti.
ne da ogovara, ne da prepričava, ne da ide kod druge, nego da uzme krpu, motku, sve što je ono i da radi. Ima pravo na pola sata pauze kao i lekar, kao i sestra, ali sve mora da blista. Pa mi smo zdravstvena ustanova. Kako vi nekom da kažete da se okupa ili da promeni garderobu i nešto kad ste vi prijavili? Znači, to ne može. Isto tako, mora da se, znači, uvede neka radna disciplina. Ne nešto bezuslovno da svi moraju da slušaju, i da, ali prosto mora da se razume. Ako postoji taj izis kao novi sistem zakazivanja i ovor, ako je čoveku zakazano u 10:10, ne mora baš u 10:10. Možda je taj prethodni pregled malo duže trajao, možda iziskivao više, ali 5 minuta izaći, izvinuti se, reći izvinite, imamo pacijenta, sad ćemo i to. Znači, mora tako. Mora ja prva nemam strpljenja da čekam kada mi kažu 10:10, ja hoću 10:10. Jeste, ali medicina nije 2:2 i to nije neka egzaktna nauka koja... Ali bitno je reći da to nije namerno tako, nego tako prosto... Tako je, znači ako je pacijent u ordinaciji, znači ovaj koji čeka u 10:10, pa videće, ne može da uđe da sedne na njega. Znači, nešto se dešava. Znači, i uvek sam za to da se razgovara. Ne da se zauzimaju neki stavovi tipa pacijenti su naši neprijatelji, a mi smo njihovi neprijatelji. Ima, naravno, da vam kažem nešto, ljudi kao i svakom koji će kad mene čuje reći ovaj priča gluposti ili mislim šta. Znači, ima ljudi koji misle da direktor treba da išamara medicinsku sestru i doktorku i da je natera da uđe unutra i da ga primi. Pa to nije rešenje. A zbog čega su u tako lošem stanju bile uopšte te, kad govorimo o ambulantama i o tome renoviranju, šta je 2012. godine bilo toliki problem? Dakle, sve je bilo zastarelo. Jer ja sam vam rekao da su te seoske ambulante formirane još krajem 18. veka. To je nešto malo bilo... Pa da, ali su one izgledale pre 2012. kao da i dalje 18. vek. Tako nisu izgledale baš kao da je 18. vek, ali čim je došla ova lokalna samouprava, ona je prepoznala jednostavno lokalna samouprava sa predsjednikom Radinovićem na čelu je sve ambulante renovirala. Znači, tada su zapravo reanimirane. Tako je. Tako je. Vi niste imali ni jednu ambulantu koja je mogla da funkcioniše 100% kako treba. Svugde je moralo nešto da se uradi. A zbog te, kako su sada stanju, recimo, ambulante u Vojki u Golubnicima, kada govorimo o njoj konkretno, jer ovde je direkcija za izgradnje opštine Stara Pazova uložila oko 3 miliona dinara, tako i jednu i drugu, zapravo 6. Meni je žao što vi ne možete da posetite, a nadam se da ćete imati prilike da posetite sve ambulante, i kod nas nema ništa, nešto nije za snimanje i to. Kod nas možete da snimate što god želite. Tako da ne smete medicinsku dokumentaciju da snimate i protokole i to što je zabranjeno, prosto što potpada svaki prostor, svaki toalet, svaku prostoriju, svaku... Znači, ambulanta Golubinci je u savršenom stanju sad. U savršenom stanju. Ja sam imao običaj da kažem, možda i nije baš za televiziju, ali kažem, kad bi nekom detetu ispalo parče paštete dole, ono bi moglo da nastavi da jede, jer je to čisto do beskraja. Vojka isto. To su prve dve ambulante koje su renovirane i onda su krenula ta ulaganja. Te investicije su morale da budu velike, jer to su stare zgrade, stare instalacije, stare vodovodne cevi, to je sve staro. To sad zaista lepo. Da odete u ambulantu Belegiš, pa to je savršenstvo. Zaista savršenstvo. Ambulanta Krnješevci, koja je najmanja, koja nema svaki dan lekara. Znači, pre renoviranja to je izgledalo strašno. Strašno. Sestra koja tamo radi, ja sam se bojao da joj ne padne krov na glavu. Ona je sad jedna divna, mala, lepa ambulantica. Evo jedna crtica, ako vam nešto znači. To nije bilo teško. Krnješevčani su divni ljudi i pažljivi i jako poštuju lekare i sve. Ali kada mi je sestra Sena rekla da je posle renoviranja čovek koji je sa njive slučajno naišao, izuo se ispred ambulante. Izuo se bos da ne bi prljao. Onda možete da mislite koliko je to čisto. Tako da smo se potrudili i sve da bude funkcionalno, naravno, ne da bude samo čisto, nego da bude i funkcionalno na korist naših sugrađana, da se zna gde je intervencija, gde je ordinacija, gde se deli terapija, gde je kartoteka, znači i sve ono što treba da se zadovi, mi smo polako zanavljali, tako da zaista, mene kad pitaju sada direktore šta vam je to
jako bitno. Ja ne govorim ništa, jer nešto je jako bitno kao dijaliza, ali to ćemo sledeće godine. I bitno je da se renovira stolarija u centralnoj zgradi Doma zdravlja, jer je ona već zaista u lošem stanju, ali to ćemo sledeće godine. Ste menjali tako i u Domu zdravlja Stara Pazova, to je ono što ste uradili 2017. Dakle, u ovoj godini je ovaj bio plan i urađeno. I to je urađeno u saradnji sa mesnom zajednicom Stara Pazova. Mi ne bežimo od toga ni da kontaktiramo sa nižim strukturama lokalne samouprave. Mogu da vam kažem da svi predsednici mesnih zajednica toliko vole zdravstvo i zdravstvene radnike da šta god zatražimo, odmah su tu. I tu nemam reči, ja sam samo zamolio i pitao da li može ispred odelenja pedijatrije da se napravi jedna staza koja je zaista bila loša. Oni su se organizovali za čas. Posle toga nameštaj, znate kako, ove stolice sad na točkiće, moderne i to je samo na izgled moderno. Inače, kad vi sedite na tome satima i kad se okrećete na tim točkićima, to počne da otpada, to počne da se lomi i tako dalje. Ljudi su kupili stolice bez reči, ormare, stolove. To je sve neki potrošni materijal, ja ga zovem potrošnim jer zaista on se troši, ali koji je neophodan, mora lekar da sedne i pacijent da sedne na stolicu, mora da ima sto gde će da piše i tako dalje. Bez ikakvih problema smo dobili. Ali naravno, i to hoću da kažem, niko od nas zaposlenih u Domu zdravlja Stara Pazova nije nezajažljiv, neće nikada tražiti nešto što ne može ili da tražimo neke ogromne investicije pod plaštom toga da želimo ovo i ono, od toga ništa nema. Sve što smo uzeli i kupili, svi su dobili izveštaje, svi su dobili račune, tako da kod nas se zna gde je svaki dinar i oni to vole, kad imaju i kad mogu da pomognu, oni to vole i cene i poštuju. Tako da nema nikakvih problema. Lepo sarađujemo i sarađivat ćemo i dalje. Renovirali ste i službu za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju, to nismo pomenuli, su to je... To je jedan naš ponos, da, to je ove godine rađeno. Ta služba je isto bila, ona je u centralnoj zgradi Doma zdravlja, u prizemlju, ona je stvarno bila u katastrofalnom stanju. Fizikalna medicina i rehabilitacija podrazumeva bar 100 do 150 pacijenata koji svaki dan prođu kroz to odelenje. Znači, iziskivalo se da se promene podovi koji su bili zaista uništeni, da se okreči, da se stave laminati, da se promeni vodovodne instalacije i tako dalje. I ajde sad da se ne hvalim, ali ja prosto sad više ni ne prolazim tako često kroz to odelenje, jer kad god prođem, svi zaposleni kažu, joj direktore, hvala vam, ovo je divno. Nisam ja to ništa za sebe napravio, ja sam napravio prvo za pacijente, a drugo, prijatnije je kad radite u jednom normalnom okruženju, tako da i fizikalna medicina je stvarno lepa. Kad se uđe, lepa. Takođe, laboratorija je tako renovirana i to je jako bitno. Jeste, laboratorija u Starim Banovcima je kompletno renovirana, pošto mi imamo tri laboratorije u Starim Banovcima, Novoj Pazovi i Staroj Pazovi, i sada se privode kraju radovi na laboratoriji u Novoj Pazovi. To će isto biti jedna lepa mala laboratorija koja će služiti svrsi. A što se tiče Stare Pazove, ona je u dobrom stanju i tu iziskuje se neki, ajde da kažemo da promenimo podove, okrečeno je i sve, ali eventualno da se promene podovi. Međutim, šta je problem kod laboratorija? Tu vam je problem što ne može da se radi dok rade majstori. Da. U laboratoriji u Staroj Pazovi svako jutro ispred laboratorije bude od 100 do 120 ljudi. I vi morate da prekinete sa radom da bi pustili majstore da urade svoj posao. A onda je teško organizovati da sad pacijenti iz Stare Pazove idu za Novu Pazovu koja je mnogo manja, gabaritno manja i ne bi izdržala toliki priliv pacijenata. Tako da to odugovlačimo kad se nađe neki period, neki malo duži praznik ili nešto, pa da se dogovorimo bar da se podovi promene u laboratorijima, da ono sasvim solidno izgleda i nema problema. Vi ste imali problem tako sa voznim parkom svojevremeno, pa je opština nabavila vozila i to je vrlo značajna bila. Što se voznog parka tiče, da vam kažem, tu isto... To je nešto što se kaže pod broj jedan kada pričamo sa lokalnom samoupravom, jer tu ne može da se dogodi da se hitna služba pokvari, da se vozilo pokvari. Zamislite, krenete s pacijentom koji ima akutni infarkt miokarda za Zemun i stanete u Novoj Pazovi ili još i dobra situacija pa može da novopazovačka hitna preuzme, ali ne znam, u Batajnici ili na autoputu ili ne. To ne smemo ni da pomislimo da se desi nešto tako, a naša vozila prelaze zaista ogromnu kilometražu. Oko 50.000 km mesečno pređu vozila. Mi imamo dosta vozila,
znači preko 30, što za hitnu službu, što za patronažu, što za ostale službe i tako dalje. I zaista se trudimo da razmišljamo o tome koje vozilo je starije, koje je vozilo u riziku da se nešto desi, jer, kažem, moramo da imamo uvek na raspolaganju vozilo i zaista u svesrdnu pomoć, to je potpuno lokalna samouprava i predsednik Radinović, oni su kompletno kupili jedan sanitet i ja samo moram da kažem da je lep i funkcionalan, a najviše bih voleo da se što manje troši, jer to znači da nema ni ozbiljnih stanja, ni saobraćajnih nesreća. Ni... Sada ima dovoljno tako vozila? Ili, imamo ili dovoljno vozila, još... mi moramo, evo već smo sad na kolegijumu razgovarali, bilo bi dobro da imamo još jedan sanitet, jer to bi onda pokrilo sve, jer mi sanitetima prevozimo i pacijente na hemodijalizi, oni imaju obavezu da se prevezu do hemodijalize i kući. Znači, to bi bilo, kada bi imali još jedan novi, to bi bilo jedno savršenstvo. I ja se nadam da će se naći neka sredstva. Ne sumnjam u to da tokom iduće godine ili krajem ove godine uzimo još jednu sanitetsku vozu. Odeljenje stomatologije 2015. je opremljeno, tako, nove stolice su isto kupljene, zahvaljujući opštini Stara Pazova. Tako je, tako je. Opština Stara Pazova je finansirala kupovinu kompletno novih stolica sa svom pratećom aparaturom i ja moram da kažem, mada to nije tajno u zdravstvenom sistemu, se sve zna, mi smo jedan od retkih domova zdravlja koji ima kompletnu stomatološku zaštitu. A znači, šta to podrazumeva? To podrazumeva da u svakom mestu imate stomatološku ordinaciju. Posle sve one priče koju smo imali godinama unazad, da su stomatolozi višak, da stomatolozi više neće pripadati primarnoj zdravstvenoj zaštiti, da će samo ostati dečiji stomatolozi kao preventivni rad i tako dalje, mi i dalje imamo kompletnu zaštitu, znači imamo posebno odeljenje za odrasle, sa ambulantama u svim selima, imamo odeljenje za pedijatriju, za decu i imamo odeljenje za ortodonciju, znači za proteze i sve. A te ambulante rade sa ograničenim, kako, od koliko do koliko sati? Ne, rade sati, normalno, rade kao i svi zaposleni. Kao i apsolutno, sve, radno vreme je od 7 do pola 2 i od pola 2 do 8 normalno rade, nema nikakvih, čak mogu da vam kažem da su oni svi vredni i korektni i da dolaze na posao kod njih u službi i najmanje bolovanja, na primjer, u odnosu na sve zaposlene u domu zdravlja i tako dalje. Ali kažem, to je jedan veliki benefit da vi imate formirane službe svugde, da bukvalno pacijent ne mora da ode kod privatnika. To je sad samo njegova odluka da li on baš hoće da ode pa da plati protezu 3000 evra ili 5. Koliko si misli kao bolja usluga, ne znam, kod privatnih lekara, nego kod državnih, državni nemaju istrpljenja, uvek tako građani. Na svu sreću, da vam kažem, na svu sreću, prvo nemamo gužvi, to je prva stvar. Mi smo imali, ajde da kažemo, možda malo povećan priliv pacijenata na stomatologiji zbog proteza, ali to su penzioneri kojima Fond za zdravstvo pokriva te proteze. I onda je iskreno da vam kažem, narod navalio svi da naprave zube kad je džabe. Tako da smo imali malo, dok to doktorka Jelinković, koji je načelnik službe, nije sortirala malo pa videla koje preči i tako dalje, a za ovo ostalo, mislim, kažem vam, to vam je... Ma nešto fantastično. Znači, materijali prvoklasni. Naši materijali su zaista prvoklasni. Na svu sreću, fond to pokriva, tako da nema problema i pacijenti su zadovoljni. To je to. Na čemu Dom zdravlja trenutno radi i šta vam je u planu i hoće li biti neke akcije ili kupovina nekih novih aparata ili šta je sad prioritet? Sad je prioritet sačuvati broj zaposlenih koji trenutno imamo. Ova emisija nema to za temu, ali moram da kažem da je Ministarstvo zdravlja napravilo kadrovske planove za sve zdravstvene ustanove. Naše ne da pomenemo i to. I mi smo kao rukovodioci malo neveseli sa tim rešenjem, jer ti kadrovski planovi su u startu smanjili broj zaposlenih koje imate. Tako da smo se našli u nedoumici šta uraditi, da li otpuštati ljude i davati im otkaz, što bi trebalo da se uradi, ili naći neki modus da se to zadrži na postojećem i tako dalje i tako dalje. Nije lepo kad vam zaposleni da otkaz, ali iskreno da vam kažem, mene je to sad u poslednje vreme nešto obradovalo, jer nisam morao da dajem otkaze. Jer je sigurno nepopularnije davati otkaze. Nadam se da će to biti sređeno i da nećemo imati problema. Mi jesmo veliki dom zdravlja, ali i to mora da se shvati.
To što je nekad Stara Pazova ta koja ima veliki dom zdravlja, ima razloga, ima i broj stanovnika i znači ima i potrebe i kroz protokole rada i fakture se vidi koliko mi pacijenata primimo i koliko pacijenata prođe kroz dom zdravlja. Tako da nema nikakvog razloga da se smanjuje broj zaposlenih zbog toga što je to Stara Pazova, a nije Novi Sad. Ukoliko bi došlo do toga, šta bi se onda dogodilo? Da vam kažem, nije se igrati sa Ministarstvom zdravlja. Mi lepo sarađujemo i na svu sreću ja poznajem dosta ljudi lično i komuniciramo odlično i sve, ali Ministarstvo zdravlja je to koje nama određuje kako ćemo raditi, u kojim uslovima ćemo raditi, koliko ćemo zaposlenih imati i tu nema, neću. Srećom oni ne šalju u brojku pa da kaže morate otpustiti tog i tog ili otpustiti. Mi svi znamo kakva je situacija i gde je klima i sve, ali isto tako moramo biti racionalni i moramo se prilagoditi tamo gde vam se valja prilagoditi. Tamo gde vam se, gde nećete da slušate, oni vam pošalju zdravstvenu inspekciju i zatvore vam službe. Što znači ti ljudi koji tu rade više ne rade. Tako da mi kontaktiramo na svakodnevnom nivou, sa ministarstvom posebno, sa Sremskom Mitrovicom, filijalom Sremska Mitrovica, jer oni nam daju novac, plaćaju naše račune i tako dalje. I za sad je ta situacija podnošljiva. Podnošljiva. Ali je i takva da vi ne možete da primite i zanovite radnika ako neko ode u penziju, ako neko ode na trudničko, to ne može više. Znači on je otišao, na njegovo mesto ne može da dođe niko drugi. I to je velika borba, borba objasniti ljudima, prvo zaposlenima u domu zdravlja, pa onda svim ostalim ljudima koje zanima ili ne zanima dom zdravlja. Jer znate kako, mi smo jedna specifična i zanimljiva zemlja. Tu je kad je sve lepo, onda je super. A kad ne valja, tu je direktor kriv. Baš mu se čefnulo da otpušta nekog. Ja baš ne bih volio da dok sam direktor, ne znam koliko će to biti, da potpišem jedno rešenje o otkazu. Jer uvek stavljam sebe u tu situaciju da bi možda nekad meni neko dao otkaz i kako bi mi bilo. Ali isto tako ja ne mogu da stavim sebe ispred vrata Ministarstva zdravlja i kažem pucajte. Znači ako kažu mora, mora. I to su, eto, kažem, nevesele priče. Nas veseli to, nismo pomenuli nešto što je izuzetno važno, možda ste i hteli da pitate, naša apoteka. Problem sa apotekama u Srbiji je ogroman. Gase se brojne apoteke. U centralnoj Srbiji možda jedna ili dve rade, sve ostalo je pogašeno i dato privatnicima i iznajmljeno privatnicima. Da, govorimo o državnim apotekama. Jeste, o državnim apotekama koje su bile pri domovima zdravlja, zdravstvenim ustanovama, zdravstvenim centrima. Kakav je slučaj u Staropazovi? Staropazovačka apoteka je nešto o čemu ljudi iz farmaceutske industrije i vele drogerija pričaju kao primeru dobre apoteke. Ja sam sad imao direktora VG iz Valjeva, gospodina Radomira, i pričali smo i on kaže, pričao sam o vama, ne znam, u Zrenjaninu, i kaže, neću vam pomenuti apoteku u Smederevu ili ne znam. Pomenuću vam apoteku u Staroj Pazovi. Oni ljudi ovako gledaju, kaže, ne razumeju. Kaže, kad sam ja rekao, kakvo je plaćanje? Znači, mi nemamo ni jedan dinar dugovanja prema ni jednom dobavljaču. Znači, roba koja dođe, odmah se plaća. Znači, imamo sve lekove koje postoje na tržištu Republike Srbije. Znači, nema nikakve nestašice, nema ničega. Sve što ide na recept, sve ide na recept. Znači, naša apoteka je besprekorna. Besprekorna. I takva će i da ostane, bar dok sam ja ovde na ovom mestu, jer apoteka je jedan bitan faktor, vesti, jeste, bitan faktor u funkcionisanju doma zdravlja, jer koji god je dom zdravlja ukinuo svoju apoteku, propao je i on. Hvala vam puno što ste bili gost emisije Komentar. Ja vam želim puno uspeha u daljem radu, samo tako nastavi. Hvala i vama puno, bilo mi je zadovoljstvo da sa vama razgovaram, a ja ću biti veseo i srećan ako moja ustanova bude još savremenija, bolje opremljena. Ako bude zaposleni, sretni, onda će sve biti kako. Nadam se. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.